Ние осетил любов, ние био воли, он је онда агресиран према жени. Онда тупу, онда вређају и бежи. Толико то. Е сад, пошто је жена виши тип, види, сме да попише, она, ако је доволно интелигентна и ако је неки виши тип, јао, она ће због своје любови prema tomu štancu, mnogo toga da promeni i pritrpi. Neće možda trpeti dugo neko maltretiranje, prosto mi nikada nisu bile jasne žene koje godinama trpe batine. Okej, muškarac je jači fizički, ajde da kažemo, jači fizički. Šta je to u njima što ih prosto zaustavlja u tom jako teškom odnosu gdje one trpe fizičko nasilje, uvijek se kaže ja strah, ne. Ili neću se, ne mogu da se razvedem, eto tu su deca, nije tačno. Strah da, ali ne više od muškarca, nego strah od samoće, znači da trpim ovo i ono, da bi negde bila u paru. Ja uvek kažem, ok, jači je, možda bi jedan put da izgubi. Zaspaće. Znači, dečko, zaspaće. Probudite se, nećeš. Tako je. A šta će biti dalje? Vidjet ćemo. I onda i tu njoma dopora i trpe. A ako žele da zadrži muškarca, to je tako jedna prosta matematika, fealna prosta, da ne postoji ego. Znači, bilo bi prosta, da ne postoji ego. Ego, koji je i ko žele, naravno, ne dozvoljava joj da, pa možda je prejaka reč da se počini, jer ako se počini, onda to radi svesno. I svojstvo, što je okej po meni, to su i ljubav, to su deca, bude samo materijalna korist. I kada je ego veliki, i kod žene, i kod muškarca, znači neka je najljepša kombinacija brojeva na svetu, ta veza nije održiva. Znači svaka veza i najteža je održiva, i nijedna veza, i najbolja, nije održena. Za tango je potrebno dvoje. Znači, učesnici su i žena i muškarac. Ako je žena dovoljno inteligentna, iako je i stalo, daće to muškarcu ono što on traži. A šta traži muškarac? Da ga mazne pazi za ovu džolotu. Znači, to je osnova svega. Jer ako se prema muškarcu, žena postavi kao da je vedica i dete, znači ne da mu ne pada na pamet, da negde ide iz te veze ili braka, dobije najlepše moguće što postoji. I čak i ako nije dobio od mame to isto, u tome veće uživanje, jao kako ga ona ne, ali šta se dešava? Proradi ženi ego, jer umeđu vremenu dođu deca. I on kaže ovako, ajde ovdje, odrastao čovjek, sad ću tu da mu tepam, sad su došla deca, njima sam potrebna, rađaju se nejaka i okreće svoju pažnju prema toj deci. Istog momenta, muškarac, koji u suštini ne dorastao i nezrelo dete, kreće kod njega ljubav. A on toga nije svestan, jer je otac. Samo po zvanju otac i biološki otac, on i dalje dete koje je sad napušteno i šta da je? Aha, ona tamo nekad peta dok se žena bavi kućom, kuvanjem, pranjem, peglanjem i ostalim decom, on je zapostavljen. Neka mu se tamo nasmešila, čekaj da vidimo šta ima to tamo. A mu ona da to što mu je uskraćeno. Završena priča. Završena priča. Bez obzira što to možda zvuči, pa ne znam pravo reč, ja odgovorno tvrdim da
ako se žena prema svom suku, moku, prijatelju, kome god, ostavi kao da mu je sve, i otac, i majka, i majka, oho, i majka, ljubavnica, ljubavnica, nema razloga da ide bilo gde. Kada dođu deca, ako ga stavi opet na prvo mesto, jer on joj je najmlađe dete, ljudi, on je toj ženi najmlađe dete. I ako on nastavi da se ponaša prema njene tako, a to je uopšte nije teško za neki mir ili za vidi dobit ću šta mu treba, šta god to bilo, da je to teško. Je li teško to? Malo teško. Ego. Ogromno. Sluši ona na ego. Ne, na kukaži. Znači, ogroman ego. Ali, ego koji gde njeni brojevi zapravo nose veliku mušku energiju. A kako se promeniti u tom? Ako se hoće. Znači, promjene su apsolutno moguće samo ukoliko žena to hoće. Jer muškarca, da se ne lažemo, ne možete promeniti. Zašto? Zato što on misli da je super. I nema tu, možeš ti objasniti muškarcu, ja vam maco, bilo kakvim rečima, lepim, ružnim, da on treba se promeniti. Ne! On je super, ko treba se meniti? A ti, maco, treba se meniš. I ako sad ovako neko ko ima visoke, želi da se i onaj tamo promeni. Šta se dešava? Šta se dešava? Samo kaže džibe. Tako je. Znači džibe osta samo, on ode. O da, tako ode i kod drugi, i kod drugi, od treće. I našto, i šta je on? On je džibe. On. On je jedno nezrelo i nezraslo dete. Eto šta je on. Nezrelo, nezraslo dete. Ja uopšte ne zagovaram sada to, jao, silno morate da trpite ovo. Ali su to činjenici, to je jedna istina. Ja također, ja nemam ego ko što bi imao, ali moji brojevi nosi isključivo mušku. O čemu pričam? Kako ljuga rade, baš tako. Znači, moja energija prosto odbija muškarci, ja nemam ništa žensko u sebi, u svom načinu funkcionisanja. Ja verovatno izgledam ko žensko, nisam pratila doleđaj, nije važno, ali moja energija je muška. Ona privuče muškarce, jer jaka žena, snažna žena, automatski privlače slabe muškarce. I onda kaže, ja ne znam pre kako sve privučem slabiće, pa tvoja energija, maco je tako da kaže, hodite k meni, ja ću da vas učim na grbače. Da, prosto to je poluka koju ja se žavim. Kaže kako zračiš, tako i privlačiš. Upravo. Nije normalno da jaka žena privuče jaku muškarce. Ne. Beže. Jake žene, prvo, jake žene, užasno plaše muškarce. Jer to je automatski poruka, vidi, maco, ne možeš da vladaš sa mnom, možemo samo da budemo egal, a to nijedan muškarac neće. Oni su lovci po prirodi. Muškarac je lovac. On tamo kao. Ovaj se obježe. Baci oko, pa aha, ovaj košuta za odstre, i onda je izvaranje, pa ko te treba, ko nje ovako, pa onako, pa dok je ne osvoji, što je laž. Žena ga je odmah spazila, ovako. Kada žena uđe u prostoriju gde je puno ljudi, što žene, što muškaraca, u istom trenutku ugleda svoj plen. Znači, odmah spazi čoveka koji joj se dopada. I tu se nalazi, tu je sve rečeno. Ona će da mu šalje signale da može da joj priđe, jer oni neće da love i neće da ulaze u
komunikaciju sa ženom ako ne znaju da imaju prođu, jer da to strah od odbijanja, to ne mogu sebi da prište, jer moraju da budu baje. Aha. A onda mu šalje signal i on se upeca naravno i sad kreće on nju da muva i da je se udvara. Ako ga žena hoće, a mnogo toga mora se sklopi da bi ga ona htjela. Ok, prvi trenutak je fizički izgled, to je onaj prvi kontakt. Kad priđe, šta priča? Ako je, ako ne umije sastaviti dve rečenice, završena priča nema, više samo se okreće i gotovo. To je jedna stvar. Druga stvar, kakav mu je glas? Aha. I to je bitno. Žene biraju očima. Muškarci ne bi o tome. Jasno, mislim, od struka najviše. Glas. Kako je obučen? Kako je gleda? Kakve su mu ruke? Ako su to prljave neke ruke, težačke vidiš, čemu će pričam? Kakve su mu cipele? Da su prljave ili su čiste? Kakve su mu čarape? U jednom pogledu, dok joj on prilazi, ona sve to snimi, potreban je još samo kontakt, verbalni, da vidi kakav mu je glas i šta priča, da li je inteligentan. Ako nije inteligentan, jer ne postoji neinteligentna žena. Ne, postoje samo žene na koje kaže, ma daj bre, ona je glupača. Ma nije, brate, ona je glupača, vrlo je pametna. Samo nije ego do te mere izražen jer ima druge planove. Treba joj baja, treba joj novac, treba joj ugodnost, treba joj sigurnost. E, ja ću da budem glupa mala. Znači, postoje tri tipa žena. Jedne su je pernata živina. Guske, patke, kokoške, čurke. Druga postavka je žena zmije. To su kobre i ove ostale. Ne male, one najveće. Tako je. I treća vrsta žena koje možemo da nazovemo vernice. E sad ovo. Muškarac obožava vernicu živinu. One su raskošne, one su seksi, one zavode, one su podatne i prikazuju se kao glupe u super vladaćemo time, njome. Pa što stari muškarac, to stara mlađa vernica živina, ne bi li se producirao po prijateljima i po svetu. I, naravno, ova pernatu živinu jedra jedra žena. Kad su u pitanju kobre, zmije i ostale,